pomaže Bog, poštovani đaci. Tema današnjeg predavanja jesu starozavetni proroci. Pre nego što bih krenuo da pričam o tome, moja preporuka jeste da obavezno pogledate crtane filmove koji se nalaze na YouTube-u, crtani film o proroku Iliji, crtani film o proroku Danilu, crtani film o proroku Eliseju, znači veoma su zanimljivi, kratki i dosta su sadržajni, mnogo toga možete naučiti iz njih. Proroci u Starom Zavetu, odnosno kod Jevreja, predstavljali su duhovne vođe naroda. I oni su bili ti koji su direktno komunicirali sa Bogom, tako što su njegovu volju, njegove tako zapovesti saopštavali narodu i kada bi narod skrenuo sa puta, oni bi ga vraćali na pravi put. Upravo ja bih hteo da danas konkretno naglasim značaj proroka Ilije. Malo kasnije ću spomenuti i ostale, ali Ilija je bio jedan veoma fascinantan lik u starom, celokupnom Starom Zavetu. Ilija je u trenucima kada su svi drugi se okrenuli protiv Boga, već dosta vremena je prošlo, je tako, Davida, Solomona, i kralj Ahav je rešio da uvede zbog svoje nove žene, koja je poštovala Boga Vala, tamo u crtanom filmu već te priča sa o Balu, to u stvari isti Bog, i samo drugačiji prevod, Vala, i pošto je ona poštovala njega, ona je tražila da i muž njem poštuje Vala, kako kaže tamo, bila je prelepa i on je bio prosto zaljubljen u nju, zaslepljen njenom lepotom, i uveo je jednostavno poštovanje proroka Vala. Ceo narod je bio dužan da poštuje Vala. I on naređuje da se svi koji poštuju izraelskog boga proteraju, ali da samo oni koji će poštovati, da sam narod mora poštovati Vala i da ostanu samo oni koji njega poštuju. Ilija, naravno, kad je čuo za to, žestoko se usprotivio, došao ispred cara, je tako prkosno odgovorio da ne želi da poštuje, da ne treba to ni on da radi, da to mu nije ostavljeno u nasleđe, međutim, naređuje Ahav da se Ilija, je tako, zarobi, uhvati, i Ilija beži iz Jerusalima, odlazi u pustinju i tu dosta vremena provodi. Kako kaže tamo, fascinantno je, recimo, kod mene, po meni, kod njega, što ga je, recimo, hranio gavran. Znate svi da gavran kao ptica, kad uzme neki plod, recimo orah, on se poleti, je tako, što više može, i onda ispusti taj plod, on padne na zemlju, pukne, pa on sleti i pojede, je tako. E sad, gavran je postupio suprotno svojim prirodnim, je tako, nagonima, i donosio je ili hranu da ima šta da jede u pustinji. I Ilija, ono što je uradio pre nego što je otišao u pustinju, rekao je da neće pasti kiša, je tako, sve dok on ne bude rekao da će pasti, odnosno dok Bog ne bude dopustio da kiša ponovo padne. Vreme je prolazilo, velika suša je nastupila, Ilija je isto dugo vremena proveo u pustinji, i u jednom trenutku dolazi mu poziv od Boga da krene nazad, da se vrati. Zašto baš u tom trenutku? Zato što i narod je mnogo propatio. Shvatili su već da dugo vremena nemaju vodu, da su žedni, jednostavno nemaju biljke, znate, kad nema vode nema ni biljaka, samim tim nema ni životinja. I šta se dešava? Prorok Ilija polazi, međutim svraća usput kod jedne udovice koja je imala malo dete. I sad, zašto je ovo značajan deo? Zato što želi da pokaže kolika je jednostavno, koliki je blagoslov na njemu, koliko ima moć sam Ilija. Ne moć kao, da kažemo, neku osobinu, već jednostavno koliki je blagoslov Boži na njim. I on kod te udovice svraća i zahteva od nje da mu spremi da jede. Međutim, udovica kaže, ali ja, kaže, imam malo samo brašna, i malo ulja, ne znam kako ću, to sam spremila, kaže, da bude zadnji obrok meni i detetu. Međutim, Ilija, kao veliki autoritet, čovek koji jednostavno svojom pojavom uliva poverenje u ljudima, odgovara da spremi prvo njemu, ukoliko on bude, ukoliko to učini, ona i njeno dete neće biti gladni. I ta žena čini to, onako tužna, što ipak stavlja njega na prvo mesto. Ilija se nahrani istog trenutka, u njenim tim posudama gde se nalazilo žito i ulje, ne prestaje
one se dopunjuju i on kaže neće prestati da se dopunjuju sve dok traje ova glad. To je jedno od čuda. Drugo čudo koje je učinio takođe toj udovici jeste da je njeno dete iznenada da umrlo. Međutim, Ilija odlazi kod tog deteta i oživljava ga, vraća ga u život. Kasnije, kod kog vidimo to? Vidimo je tako i da je sam Isus Hristos vaskrsavao ljude, vraćao im neki u život, je tako, Lazara, konkretno. Ilija osjeća da je trenutak nazad da se vrati u Jerusalim i poziva sveštenike valove, znači tadašnje, kako bi rekli, žrečeve, pošto mnogobošci imaju tako žrečeve, da se skupe na jednom brdu i tu da, kaže, postave žrtvu neku koju će, kaže, njihov bog zapaliti, kaže, i prineti. Oni naravno pristaju, što pod pritiskom svog cara je tako Ahava, što da bi dokazali ili da on nema nikakvu moć, i odlaze tu gore. E sad nastupa jedan trenutak u kom ti valovi sveštenici kreću da izvode čudne rituale. Ti rituali danas najsličniji su recimo onim festivalima velikim u Indiji, verovatno ste videli negde, gde oni idu i sad na različite načine poštuju, oni su, Indijci su inače mnogobošci, i oni poštuju različite bogove i sad prilikom tog poštovanja oni se trude da samo povređuju sebe. Videli ste recimo sigurno da imaju one klipove gde recimo probuši sebi obraz ili jezik ili na bilo koji drugi način unakazi svoje telo, recimo neki sami sebe šibaju po leđima i šta već, i onda u toku tog nekog tih nekih rituala oni padnu u neki trans ili zanos i onda oni mogu je tako da komuniciraju, izobliči se totalno njihov lik i oni komuniciraju onda s ljudima i kažu kao da je ušao neki bog određeni u njih. Međutim, pošto znamo da sigurno bog neće tako ući u njih, da je to više nečije drugo delo, onda znamo, znamo da je to nečije drugo delo i isto tako i valovi sveštenici, odnosno žrečevi, oni su povređivali sebe ceo dan, pokušavali na sve načine da prizovu vala, da on dođe da im da je tako vatru koja će da zapali to, međutim, ceo dan se ništa nije dogodilo. I onda se pojavljuje Ilije i kaže, da li ste vi završili? On jednostavno kažu da, nema nikakve pomoći. I sad Ilija traži da donesu svu preostalu vodu, da poliju to granje koje su postavili, da dobro natope. Kada su dobro natopili, on onda čita molitvu i silazi, je tako, iz tog trenutka počinje da se da gori ta da kažemo žrtva, to granje se pali, silazi sa neba veliki da kažemo kao velika vatra koja odjednom prinese tu žrtvu i tog trenutka ceo narod počinje da shvata u stvari ko je Ilija, ko je pravi bog. I u toku tog dana sledećeg počela je da pada i kiša i tako da je narod od tog trenutka počeo da shvata da ih Bog nije napustio i istog trenutka odriču se vala i počinju ponovo je tako da poštuju Boga kog i mi danas poštujemo. Pored njega imamo proroka Danila, kom bih samo spomenuo recimo njegov, pošto su tada se zatekli Jevreji u ropstvu, prorok Danilo je bio određen kao i ostali mladići da ode u Vavilon i tu je dobio jednu, da kažemo, nagradu, imao je sreću zato što je izabran da bude jedan od dece koje će postati budući savjetnici cara. Takođe fantastično opisano u crtanom filmu koji preporučujem da se pogleda. I ono što je kod mene eto, veoma upečatljivo i korisno za nas danas u ovim trenucima jeste taj trenutak gde na početku, recimo, ne znam da li ste već pričali o tome sa svojim veroučiteljima, ali Jevreji ne jedu tako svinjetinu, to je za njih nečista hrana, i u Vavilonu kada su dospeli tamo terali su i da jedu, međutim nije hteo, međutim Danilo i ti mladići koji su došli jevrejski, oni nisu hteli to da jedu
I pošto su odbili to da jednom istražuju da jedu samo žitarice ili povrće i voće, što je doprinalo tome da su oni bili mnogo bolje izgledali nego druga deca. Upravo to može biti, da kažemo, neki naš stimulans za post, zato što mnogi pričaju, kaže, kako ćeš ti da izdržiš sad da ne jedeš meso? Kaže, ali meso, bez mesa ti ne možeš nikako da izguraš dan. Upravo u tome je greška. Znači, ako vidimo tu već svedočanstvo da je dobra hrana bila, dobra hrana da su bile biljke, takođe mi u toku posta ne znači ćemo oslabiti, može se desiti čak da budemo mnogo i jači, ne samo telesno, već pre svega duhovno. Proroci su takođe i prorokovali dolazak Isusa Hrista, njegovo rađanje, konkretno Mihej, on je rekao da će se roditi u Vitlejemu. Imamo i ostale proroke, Isaiju, Jezekilja, Jeremiju, koji su govorili tako o Bogu. Ali ono što je po meni divna poruka za sve te od svih tih proroka jeste i na neki način to poslušanje koje su oni imali prema Bogu, poslušanje koje su zahtevali od naroda da ima prema Bogu i ostalom poslušanje koje dovodi do spasenja. Situacija, recimo, u kojoj se danas nalazimo, od nas upravo zahteva to poslušanje i to poslušanje predstavlja ne samo obavezu za nas kao ljude da ćemo sada doživjeti neku kaznu, već i moralnu obavezu kao ljude koji su samosvesni i odgovorni prema drugim ljudima. Za kraj ponovo poručujem, obavezno pogledajte crtane filmove proroka Iliju, proroka Danila i imate takođe i film crtani o proroku Jeliseju. Hvala vam puno na pažnji, srdačan pozdrav do sledećeg puta. Thank you.